sve što je knjige koje možete da nabavite, po nepristojnoj ceni. Popio, dobro, ne treba više. Pesma je tužna. Evo, ne verujte novinama, ništa. Kuwait. Mladoženje se pregrejao, evo ove se zove nekače. Novopečeni suprug hitno je sa medenog meseca odveden u kuvetsku bolnicu sa bolovima u leđima i svim znacima iscrpljenosti, pošto je nedelju dana šest puta dnevno vodio ljubav sa svojom 17-godišnjom suprugom. Kako piše kuvetska štampa, pomenuti muž doveden je ambulantu na rukama prijatelja, bled, nemoćan i sa izgubljenom moći govore. On se bio onesvestio u dnevnoj sobi svog stana, pošto je prethodno osetio vrtoglavicu i težak bol u leđima, piše kuvajski Alvatan. List ne navodi državljanstvo bračnog para, niti muževljave godine, kao ni kako je tu prvu nedelju medenog meseca podnela mlada supruga. To kažu novine. A šta kaže pesnik? Pesma je mnogo tužna, zove se Zašto sve što je lepo ima kraj. Ide ovako. Ona ga je pogledala, ko da bi ga pojebala. Ona njega tako merka, taj kao da je kurožderka. Hoće luda da se uda. On je isto procenio i zato je oženio, pa požurio da smesti novopečenoj nevesti da je rado ludo mlada. On je bio vrlo vredan, jebavo je bio jeban, čak je i po šest put dnevno mladoženja mladu ševno, baš jebavo nije zdravo. Posle sedam dana braka, nesta snage i junaka, kraj vatrene svoje mlade, pade gita i on pade, jebo često pa je prsto. On bi hteo još da trti, ali mu se u glavi vrti. On bi hteo još da trpa, ali je bio bled ko hrpa. Bole ja, snoša ja. Sam iscrpljen i istresen, ambulantno je odnesen. Javile su onda vesti da je bio u nesvesti. Mlada pica je ubica. Ona jurca sveže kurca. Toliko iz nije. I sad još jedna pesma preo što se odborim, pa ću posle ponovo se vratiti da zgnjavim. Daj Bože! Daj Bože! Naravno. Znate ono staro u slučaju građanskog rata? Bežta mi moja. Ima novija verzija. U slučaju građanskog rata, rušite li one rata? Ovo mislim da možemo zajedno, Yeah.
Srbe Srbka.